Kakvi su bili Živojin Mišić i car Dušan? O tome svedoče istorijski podaci. Svedoče i knjige psihoterapeuta Aleksandra Misojčića u kojima su psihobiografije dvojice istorijskih velikana. Živojin Mišić u pitanju, on nam je ostavio nešto što je dragoceno za svakog psihobiografa, to je knjigu Moje uspomene. On zapravo piše jedno autobiografsko delo u bolesničkoj postelji na samom kraju svog života, onako osvrćući se iza sebe i praveći neki rezime, bez ikakve dokumentacije posećenja. Ta knjiga Moje uspomene zaista je onako grumen zlata kada je psihobiografija u pitanju. Ali takvu knjigu niste imali kada ste radili knjigu o caru Dušanu? Prikupljanje podataka o caru Dušanu je daleko bilo komplikovanije. Međutim, dosta je poznato o relacijama u okviru porodice Nemanjić, takođe i o sociološkom kontekstu, dakle momentu istorije u kome je car Dušan živeo. Kao značajan i vrlo interesantan izdvaja odnos cara Dušana i carice Jelene. Upravo je dinamika odnosa cara Dušana sa najbližima iz porodice bio još jedan izazov za Misojčića koji je porodični psihoterapeut. Izazov mu je bio i sam rad psihobiografija koje postoje kaže koliko i psihijatrija. Dve koje je uradio do sada su o različitima značajnim istorijskim ličnostima, o jednom vojniku i jednom vladaru. Mislim da je njihov razvoj sasvim različit. I ako samo pogledamo da je car Dušan već rano osvestio ideju da je on prestolonaslednik i da je gajen čak i od svog dede Milutina na taj način, a da je Živojin Mišić 13. dete u porodici, od toga 8. živo, samo taj početak njihovog odrastanja pokazuje veliku različitost po samom mestu rođenja u porodici. Knjiga o caru Dušanu je, kaže, traženija, ali je smatra emotivni ton psihobiografije Živojina Mišića autentičniji. Ističe je autentičnost pirotskog kraja, zbog čega mu je drago što se u Pirot vratio posle mnogo godina. Ja sam sasvim slučajno jedno leto proveo u Pirotu i mogu reći zaljubio se i u Staru planinu i ovaj kraj i pomalo vam zavidim. Ponekad zaboravljamo šta sve imamo, onako neskromno, kao da ovakvih lepota ima na svakom ćošku, a verujte mi da nema. Promociju Misojčićevih knjiga organizovala je Narodna biblioteka Pirot. O delima je govorio i psihijatar Časlav Hadži Nikolić. Promociju je vodila Tanja Peternek, autorka kultne emisije TV Lica kao sav normalan svet.